Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Danas je nama gospodin koji ima šta da kaže. Naravno, trudimo se da bude gost u kontekstu sa aktualnom situacijom, tako da vas molim da pozdravite predsjednika Novog policijskog saveza, gospodina Milana Dumanovića. Milane, dobrodošli. Hvala vam, potpredsjednika Novog policijskog saveza. A, potpredsjednika, okej, dobro. Imamo predsjednika Momčila Vidovića, da kažem, predsjednika u izgnanstvu, pošto je progonjen već 8 godina od strane sistema, da tako kažem. E, vidite, to nisam znao. Pa čekajte, možemo onda u startu da vas ne pitam ono što sam planirao da vas pitam inicijalno na samom početku emisije, nego da mi kažete zašto je predsjednik vašeg sindikalnog saveza u izgnanstvu čovjek, da, mislim, ne smije se vratiti. Momčilo Vidojević je, ne, on dolazi kad mu dozvoljavaju njegove okolnosti, odnosno posao koji ima u inostranstvu. Mogu slobodno kažem, on je čovjek koji vozi kamion. To je policajac koji je radio u MUP-u Republike Srbije od 90. godina do 2016. godine, kada je potpuno nelegalno dobio otkaz. Inače poznati kao jedan od najvećih sindikalaca i pionira sindikalizma u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ja mogu da kažem da je najveći sindikalac u MUP-u. I zato je smetao svima. 2016. godine je dobio otkaz u Ministarstvu unutrašnjih poslova, potpuno nelegalno. A kako je nelegalno? Zato što je to potvrđeno odlukama Upravnog suda. Dva puta ga je Upravni sud vraćao na posao, odnosno poništavao ta rešenja MUP-a, međutim MUP nije jedan put postupio po njima. Dakle, ponavljao je ista rešenja 2019. i sada 2023. godine u januaru mesecu, i čovjek je otpušten, da kažem, na pravdi Boga, otpušten dva, odnosno tri puta i izbačen u stvari iz MUP-a, zato što je problem kada je on tu i koliko bi ljudi stalo uz njega, iz ministarstva govorim, naši kolega, koliko bi sindikat danas bio jak da je on tu i koliko je taj njegov bio jak. On je vodio jedan od najjačih sindikata u MUP-u, jedan od dva najjača sindikata u MUP-u, i čovjek je sa kojim nema kompromisa oko prava radnika i uopšte oko poštovanja zakona u MUP-u. I on je čovjek primoran, dakle, zbog cijele te situacije da živi i radi u Nemačkoj, i iako bi, kažem, po svemu trebao da bude danas u MUP-u i da, evo već, trebao bi da dočeka penziju u MUP-u. Međutim, to nije tako i mi pokušavamo i sa njim u inostranstvu se borimo sa svim ovim što se dešava, pre svega u ministarstvu. Sad ja ne znam koliko su gledaoci upoznati sa ovim, pa, ali bez obzira, i ako se ponavljate, ako ste ovo rekli kad i gde ranije, opet sam zatečen, evo, na samom početku intervjua, kako je moguće da MUP, Ministarstvo unutrašnjih poslova, ne postupa po odluci Upravnog suda Srbije, to jest po dve odluke Upravnog suda Srbije? Kako je moguće? Pa evo, u mom slučaju su postupili, i u slučaju Mladena Trbovića, prema ono što ja znam, dakle, mi smo isto bili otpuštani, do duše, za različite stvari. Ja sam otpušten ja to volim da kažem oteran, to nije otpuštanje, dakle, pre nego što je započeto suđenje, koje je trajalo 5,5 godina, i onda vraćen u Ministarstvo unutrašnjih poslova. Naravno, ne vraćen tamo gde sam radio, nego vraćen na... ja mislim da sam jedini policajac trenutno u MUP-u Republike Srbije koji radi van zakona dozvoljenih 50 km od mesta prebivalište. Dakle, ja sam prebivalište promenio samo jedan put u životu do sada. Dakle, prvo prebivalište je Prizren, do 99. godine, i onda drugo prebivalište u Beogradu od 2006. godine, do tada, kako se to već zvalo, interno raseljena lica. I od 2004. godine, u stvari, mi živimo u Beogradu, odnosno sa porodicom, 20 godina živimo u Beogradu, a MUP me je prebacio na 55 km od Beograda, to uopšte nije Beogradska opština, ja tamo radim, kažem, verovatno sam jedini radnik MUP-a koji bez potpisivanja one saglasnosti da mogu da me tamo prebaci.
Dakle, mi smo svi u stvari... Dakle, ovaj čista sindikat, osveta nekog... Odmazda, tako je. Ovaj, mi smo svi u ovom sindikatu, dakle, koje možete da vidite. Dakle, imamo tu još ljudi, ali od onih koji nastupate, mi smo svi u jednom trenutku, dakle, isterivani iz MUP-a, neki od nas vraćeni, uglavnom vodimo postupke ili smo vodili postupke protiv MUP-a i dan danas se vodi postupak na Upravnom sudu već drugu godinu, čak i možda više, ovaj, za Momčila Vidovića, dakle, i ko zna dok će trajati. Ovaj, i mi smo ti progonjeni iz MUP-a, dakle, za razliku od ovih drugih, nazovi, sindikalaca, koji kada mi nešto objavimo i damo neke podatke, oni umjesto da nas podrže kao kolege i da zajedno sa nama učestvuju u borbi protiv onoga što ne valja u MUP-u, a ima toga dosta, ima i mnogo dobrih stvari, ali ima mnogo i onih koji ne valjaju, oni staju na stranu poslodavca. Kakav ste vi sindikalac koji ste stalno na strani poslodavca? U stvari, onda niste sindikalac. To je bio period kada je ministar unutrašnjih poslova bio Vulin. Ili je bio, ne, za Momčila Vidovića je Nebojša Stefanović. Da, imali ste ovaj, ima koga zanima, dakle, pogledaj ovaj snimak. Kada tadašnja državna sekretarka Biljan Popović-Ivković ima sukob na jednoj konferenciji sa Momčilom Vidovićem, koji je tadašnji sindikat koji je vodio organizovao. I on im je prosto smetao kao čovjek koji je, dakle, on je bio, bavio se sindikalnim poslom svim onim prethodnim mandatima različitih ministara, međutim kada je došao Nebojša Stefanović, prosto je objašnjeno da mogu da postoje samo sindikati, ne naravno zvanično, nisu baš toliko poludeli pa da tako kažu, ali jednostavno mogli ste da budete sindikala samo ako ste na strani poslodavca. I posle je Nebojša Stefanović glajzno, bukvalno, mislim, on više pa da, ali, on ima... Ali je Momčilo Vidović je ostao protivnik sistema, dakle, celog ovog sistema koji je isti od kad je, ja kažem, bezbednostni sistem je ovakav od 2014. Do tada se nešto i držalo, posle toga je ovaj bezbednostni sistem ovakav, a Momčilo Vidović... Ovakav, šta to znači? Izvinjam se što sam sad prekinuo, od 2014. Ne, ne. Do 2024. Pa ja govorim... imamo ozbiljan period od 10 godina. Pa da, 2014. u Ministarstvu unutrašnjih poslova dolazi Dijana Hrkalović i samo treba reći njenu dotadašnju biografiju. Biografiju, da. Ona dolazi 2014. tada u tom trenutku ima 26 godina, ja mislim nepunih 27, a možda čak i nepunih 26. Ko je postavio uopšte na to? Evo sad ćemo da kažemo to sve. To je poenta. Zašto je i šta je ovo povezano i sa Momčilom Vidovićem i sa svima nama. Dakle, ona dolazi u ministarstvo, ona dolazi kao, pre toga, dakle, kao, slobodno mogu da kažem, jedna mlada, vrlo mlada osoba, bila je politički angažovana u nekom, ako se sjećate, pokretu Snaga Srbije, Bogoljub Karića, da, a onda po osnivanju Srpske napredne stranke postaje članica Srpske napredne stranke, što je potpuno legitimno. Ja. S tim što nije legitimno, što je ona učestvovala u sukobima između pripadnika tada, ako se sjećate onih pred izbore 2012. U sukobima između članova Srpske napredne stranke i Srpske radikalne stranke. Sjećate se da su oni... Tako da ne, pa je Delić, onda ušao, pa je izašao, pa su bili sukobi svuda po odborima. Po čitavoj Srbiji su se oni međusobno, da kažem slobodno, sukobljavali i tukli, ona je učestvovala u svemu tome. Međutim, po dolasku Srpske napredne stranke na vlast 2012. godine, ona bila je izabrana za odbornika u Skupštini grada Beograda. Mislim da je 12. bila na spisku. Međutim, odlučila se ipak da je bolje kao diplomirani psiholog da radi u bezbednostnom sistemu. Kažem, ponavljam, dakle, tada ona ima 25 godina. Dakle, 2013. ona prelazi, odnosno zapošljava se u bezbednostnoj informativnoj agenciji. I posle samo nekih 9 meseci dolazi na radno mesto u MUP-u i to u kabinetu ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića, koji tada preuzima kabinet ministra. Ona zvanično biva izabrana za drugog čoveka tog kabineta, odnosno zamenika šefa kabineta. Šef kabineta tada je bio Ima Ristić. I dakle, to je njena karijera i tu se postavlja više pitanja. Glavno pitanje je ko je uopšte nju mogao da primi u bezbednostnu informativnu agenciju ako već do tada ima prekršajne prijave, dakle ne otac, majka, baba, deda i ostalo, što nas proveravaju u MUP-u kada počnemo da radimo, nego ona konkretno. I to za neku tuču, upravo ono što smo govorili negde oko Pančevačkog mosta, tuča sa pripadnicima, odnosno članovima Srpske radikalne stranke tada. Dakle, ona se tukla s nekim. Da, i ona je dobila prekršajnu prijavu i ona tako sa prekršajnom prijavom, inače što je potpuno nemoguće, dakle, da ako neko ima prekršajnu prijavu,
da ne govorimo o krivičnim, ali ako ima i prekršajnu prijavu za tako nešto, ne može da radi kao u sektoru bezbednosti nikad. Ona, međutim, biva primljena. Da objasnimo i gledalcima, kod prijema u Bezbednostnu informativnu agenciju saslušava vas, bukvalno i sa vama vrši intervju. Oko prijema nekih oko 10 ljudi, i to svi zajedno, grupno, dakle njih 10 znači tih 10 ljudi je posle toga odredilo sudbinu tog našeg bezbednostnog sistema, verovatno namerno. Znači vi sedite ovako na stolici, ja sad hoću... Vi sedite na stolici... Pripadnik bezbednostne informativne agencije, ja želim da radim, ubije na nekoj poziciji... Sa vaše strane, sa svih strana desetano. Su vama, da, sa svih strana ovako ste okruženi, u polukrugu ste, otprilike 10 ljudi sedi i najizmenačno vam postavlja pitanja, to je neki metod, verovatno njihov. Ne, po ovome ko sve tamo radi, ne verujem ja, mislim, odnosno ubeđen sam da nije nešto mnogo ni produktivan, jer je tad Ivana Krkalović došla od Ozgo, zaposlila se u Ministarstvu unutrašnjih poslova i njen zadatak zajedno sa Amadeom Votkinsom, ja sumnjam, odnosno pitam da li je njen zadatak bio da uništi Ministarstvo unutrašnjih poslova, jer je Amadeo Votkins čovek koji je došao iz inostranstva, čovek koji je, kome je majka, to ajde sasvim slučajno, Hrvatica, čovek koji je naš bezbednostni sistem uređivao, pa čini mi se od 2000 i ne znam koje godine tačno, pa sve do danas, čovek koji je razne spiskove pravio po muku, ko mora da bude sklonjen, ko mora da bude postavljen, ko šta, da se ukidaju razne službe, jedinice i tako dalje, tako dalje. Dakle, to su sve stranci, pa upravo to što ste pitali, ko je taj čovek. Eto, tom čoveku je dozvoljeno, dakle, stranac, čovek koji nema veze sa Srbijom, dakle, sem što mu je majka Hrvatica, opet on nema nikakve veze sa Srbijom. On je čovjek koji je radio sistematizacije MUP-a nekoliko godina i čovjek koji je verovatno poslat sa strane da uništi naš bezbednostni sistem. Dakle, vi kad uništite, bez obzira koliko god vam je jaka bezbednostna informativna agencija, ona ipak nije toliko velika. Dakle, ona je najmanja od svih službi, a Ministarstvo unutrašnjih poslova je praktično ministarstvo sile, ima 47.000 ljudi. U ovom trenutku čak više nego vojska, a mi smo od 2000. godine na ovamo, što je zaokruženo dolaskom Dijane Krkalović, uništili sve što je valjalo u bezbednostnom sistemu. Dakle, mi smo, da ne govorimo, široka je tema, ali uništio se, sećate se PJP, možda ko se seća 90-ih, dakle, posebne jedinice policije su uništene, evo sad se to vraća u neki JP, to nema veze sa vezom, kao što je ranije bilo. Uništene su operativno potrebne grupe, odnosno skraćeno OPG, uništene su neke razne druge jedinice koje su bile fenomenalne u sukobima, pre svega na Kosovu sa teroristima. Onda smo dobili te neke nove jedinice koje su kontrolisane sa zapada, kontrolisane od tih zapadnih službi. A sve je zaokruženo, dakle, bukvalno je trebalo još samo uništiti upravu kriminalističke policije i to je sve urađeno dolaskom Nebojše Stefanovića i sa njegovim saradnicima. Dakle, u tom kabinetu u kojem je bila Dijana Krkalović je i pravosnažno osuđeni Goran Papić, o kome smo davno pričali, to je onaj kum Nebojše Stefanovića. Ako se sjećate najbolje iz one, da kažem, kako da nazovem, tragične epizode ovog društva, to je prebijanja gospodina Pejovića u braće Jerković, kada ga on zajedno sa kolegom iz SBPOK-a prebija zbog sukoba Papićevog oca i gospodina Pejovića oko toga što obojca imaju restorane na kakva ludnica, čovječ. A Jahorina, sećate se taj to je bilo. Pa ja se ne sećam, ja to je bilo i u medijima, dakle. Ovde se sad zatečen, ali pa njega je branio Aleksandar Vučić kao tadašnji, ja mislim već predsjednik, ga je branio u medijima da njega napadaju samo zato što je on hapsio Milana Dabovića, s kojim sam ja slučajno bio u pritvoru u Bačvanskoj ulici kada sam ja 40 dana bio u pritvoru. Vučić ga je branio zato što je, eto, njega napadaju samo zato što je hapsio tadašnjeg, odnosno brata, tadašnje devojke Dragana Đilasa, Ane Dabović, s kojom je on tada bio u vezi. I da ga samo zbog toga napadaju mediji, a ispostavit će se posle pravosnažnom sudskom odlukom da je on jedan kriminalac. I on, ja mislim, da sad... On se zvuči kao potpuna ludnica. Pa on sad služi kaznu od 2 godine, već, ja mislim da je možda i godinu dana u zatvoru, služi tu kaznu zbog... mislim da je... Ovaj postupak za Pejovića i dalje traje, ali on leži zbog toga što je Marku Miljkoviću vratio onaj auto, ako se sjećate, koji je oduzet pa vraćen. Ono što... Okej. Mislim, to sve... Policija, kockice koja se sada slaže, pošto
pomenuli ovog stranca Votkinsa i onda smo zajedno konstatovali da ne znamo ko je taj čovek i ko je njega doveo. To se potpuno uklapa u priču da stranci kontrolišu i imaju superviziju nad ključnim institucijama u društvu. Imaju superviziju nad samim Vučićem i to onu suštinsku. E sada, ako još imamo čoveka... To ste vi rekli. Ja... Ne, ovo... da. Meni je mnogo bitnija ova prva stvar što ste rekla, to je to nad službama koje su mnogo bitnije nego što je ta jedna personalna... To što Vučić misli za sebe da je mnogo bitan, Vučić će biti tu pa će otići kad tad, ali bitno je šta će da ostane posle njega, odnosno posle tih službi. Pa šta će ostati? Pa ako se ovako nastavi, neće ostati nažalost ništa. Zato što to što ste rekli, vide imaju superviziju, ja mislim da strane službe imaju superviziju nad ovom državom, odnosno nad sistemom bezbednosti, imamo 48. Od ovog Infobiroa. Mi samo mislimo da imamo službu, ali kad god je pokušala ta naša služba, sećamo se, ja tad nisam ni rođen, ali kroz sve ono što sam čitao i slušao od nekih, kad god je ta služba pokušala da bude naša, srpska, domaća služba, uvek je dobijala udarce i uvek je... I 66. godina i sve ono što se dešavalo posle, da ne govorimo o 90-ima, dakle kada smo potpuno nespremni ušli u neke sukobe u kojima smo sve izgubili što smo mogli, a sve smo izgubili uglavnom za zelenim stolom, a svi oni koji su trebali po svemu da odgovaraju iz tih službi nikad nisu odgovarali, nego se danas pojavljuju po tim medijima koji podržavaju vlast uglavnom, da li bivšu, sadašnju, buduću, a oni su odgovorni za ovo u čemu se nalazimo. Dakle, naš bezbednostni sistem se nalazi u ogromnom problemu. Mi smo, ima još dosta ljudi koji pokušaju da se bori, da se oslobodi taj sistem, ali on je ključ za oslobađanje svih institucija. Jer političari koje danas imamo na vlasti, političari koje smo imali na vlasti, političari koje ćemo imati na vlasti, nikad ne bi bili tu da imamo normalan bezbednostni sistem. Jer da bi neku ozbiljnu državu mogao da se bavi politikom, on mora da bude apsolutno i potpuno čista osoba, u smislu da nema koruptivne i bilo kakve, da ne govorim o krivičnim delima, radnje pre dolaska na vlast, a kamoli da ih ima posle. Dakle, mi smo svesni, pa i taj Kurz koji se družio, ja mislim, sa Aleksandrom Vučićem i bio u odličnim odnosima, njegova vlada je pala, sećate se, zbog neke... Zbog njegovih kriminalnih radnji. Pa da, ali to su kriminalne radnje oko nekih, to kod nas ne bi bila ni vešt, zašto je pala vlada u Austriji. Kod nas takve stvari se ne dešavaju, a ja kažem da mi imamo dobar bezbednostni sistem, 90% političara danas koji su u Srbiji ne bi mogli da se bavi javnim poslom. Zato što ima dovoljno bi bilo dokaza da ne bi smeli da pokušaju da se kandiduju. Milane, da li ima poštenih ljudi u vrhu našeg bezbednostnog sistema? Poštenih ljudi, kada gledamo da oni nisu koristili i da fanatično ne podržavaju vlast i tako dalje. Ne, zato još i da odvojim. Dakle, poštenih imam sigurno, čak možda sam i naivan, mislim da ih ima dosta, ali da su svi oni poslušni zbog toga što su izabrani na te funkcije, to je sigurno. Dakle, u samom vrhu sistema mi prosto nemamo saradnika. Dakle, mislim, ja mogu da vam ispričam najbolje kroz primere. Dakle, moj advokat i ja, gospodin Todorić, smo imali prošle godine u vrhu Ministarstva unutrašnjih poslova dva obavljena razgovora upravo oko mog povratka u Ministarstvo unutrašnjih poslova, i u oba razgovora učestvovala su dva visoka funkcionera MUP-a. Jedan je danas i dan danas šef kabineta ministra unutrašnjih poslova, tada je bio načelnik uprave policije, Bojović, Dejan, čini mi se, i druga je gospođa... sad će mi stati, mislim da je Mitrović, koja je došla iz BIA opet u MUP. Dakle, i eto, kada pričate sa njima, na prvom razgovoru sve je to sve kako treba, sve to može, da bi na drugom razgovoru posle 20 dana sve to palo naravno u vodu, zato što su oni morali da pitaju nekog iznad, da im taj neko iznad odobri ili A evo, da ne bude da vaši gledalci misle da sam ja hteo da se dogovorim nešto, ja sam hteo da
oprostim ono što građani Srbije meni daju kamate, ali da budem vraćen na staro radno mesto tamo dakle sam isteran. Međutim, to nije bila opcija uopšte. Ove, mislim, ispostavit će se, nije bila opcija, a njih pare ne zanimaju. To što je neko meni morao da taj novac, to su oni odrekli ovako bez problema, zato što novac nije problem. Problem je, jer je to mali novac za njih. Ne govorimo to dvoje osoba, nego govorimo uopšte o ljudima koji vode ovaj sistem. A ono da se sad tek vratim na vaše pitanje na početku, zašto je to sve problem? Zato što je od 2014. krenula ta, to što smo mi naveli kada smo i krenuli da zajedno radimo i Momčilo i Vidojević i ja i svi koji smo tamo u sindikatu, borba protiv te politizacije i kriminalizacije MUP-a. Gde smo mi stavili kao glavni problem MUP-a ta politizacija. Jer toliki upliv Srpske napredne stranke konkretno... Ja sam se nadao da to nećete reći, Milane. Ali rekli ste i, mislim, tako je kako je. Pa mislite da nisam trebao da kažem... Pa zato što mi to zvuči kao bukvalno ideološka indoktrinacija sa strankom, jeli, SNS-om, koja ni nema ideologiju. Ali ih učiš ih, baštiniš ih da moraju da brane i da vole SNS. Ne, nije to poenta braniti SNS, nego ono koje je na vlasti. Dakle, mi smo imali to i ranije. Dakle, i kod žutih i imali smo naravno kod Slobe, sećate se. Da. Imali smo to uvek, ali nije ovde voleti SNS, nego po svaku cenu braniti vlast. Kako je to malo? Dakle, nije to, evo da se odmah ogradim, dakle, da znam da ovo prate svi. Dakle, nije to braniti vlast kad imate sukobe na ulici, pa braniti živote neke pripadnike SNS-a ili ne znam, ugroženih pripadnika vlasti, ovih uprave što bi trebalo da bude, a ne vladara kao što mi imamo, nego to je da vi ne smete da radite svoj posao za koji ste plaćeni od strane naroda, ne od strane Srpske napredne stranke, ne od ovih na vlasti, nego od strane naroda, jer narod puni budžet i tako je, narod ih plaća. Naravno, apsolutno ih isključivo narod plaća. Tako je, jedino narod plaća i narod plaća. Vučić je samo protočni bojler. Kako distribuiraju... Ne, ali ovo je mnogo bitnije što hoću da kažem, dakle da ne da brane vlast u tim sukobima, nego da brane vlast da prosto da je sve dozvoljeno za jedan veliki deo ljudi u ovoj državi, a obavezno su na vlasti i da policija njih ne procesuira. Ali ne možete vi samo da zatvorite tako što zatvorite MUP, nego zatvorite u smislu da zatvorite taj krug, nego morate i tužilaštvo postavite svoje ljude, postavite u tužilaštvo, postavite u sudstvu i imate onda problem. To jest ne imate problem, vi nemate problem, ali mi imamo problem. Da, dakle, onda društvo ima problem. Zašto je to? Evo ja pitam ovde kod vas, gde je Zagorka Dolovac? Znači, ajde zajedno da se zapitamo kad je Zagorka Dolovac imala jednu konferenciju za štampu 2014. na ovam? Da. Kad je bilo koji pripadnik bija, dakle, govorimo o načelnicima uprava ili direktor, se pojavio pred medijima da kaže bilo šta. Bio je ovaj Parezanović, mislim da je čak 2018. ili 2019. godina, i čovjek, to je bio neki skup koji je organizovan od strane nevladinih organizacija, gde je on rekao u nekom kratkom obraćanju, prvo je govorila Ana Brnabić kao tadašnji premijer, govorio je on, gde je on tada apostrofirao da su najveći problemi u Srbiji nezavisni mediji, sindikati i ne znam šta je treće rekao, ali sad zamislite državu u Srbiji u kojoj su najveći problemi nezavisni mediji. Pa čekaj, pa najveći znači, evo, problem smo... si ti, tvoji lobotomirajući mediji. Ne, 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 ne vi, nego mislim ne, ne, mi smo problem. Na Parezanović. Sada, Parezanović misli da smo... Mi problem. Da, znači nezavisni mediji mi i ja. To jest, nevratno, mislim se da nije takav. Pa to je on tako izjavio, dakle, on sad treba da objasni da li je to neko morao da kaže ili je to stvarno njegovo mišljenje. Jel Parezanović isto tako dobro zna da je Vučić trenutno u jednoj, što mislim meni savršeno odgovara kao i većini srpskog naroda, u ogromnom problemu. Normalno, ne mislim da mi nećemo proći kroz patnju i kroz neke žrtve, jer imamo sad svakakva dešavanja. Ali meni Parezanović nikada nije delovao onako kako ja mogu provoliti ljude, kao da je fanatično uz Vučića i uz ovaj SNS, nego kao da malo ekvilibrira. Možda greši. Meni delio da je samo Parezanović kao i većina pripadnika te službe uz sistem. Ovo je fanatično. Dakle, ja sam imao slučajan susret sa bivšim prijateljem
koji me se naravno odrekao onog trenutka kada smo kolega Trbović i ja hteli da podnesemo prijavu protiv Dijane Hrkalović, pa ga ja zvao kao pripadnika BIA tada da pitam gde to može da se uradi u BIA. Od tada nismo imali kontakt, jer smo imali sasvim slučajan kontakt jer živimo u dva naselja koja nisu nešto udaljena mnogo i u šetnji gde mi on tad rekao pa vidiš da ne može protiv sistema. Pa zato što ti nećeš protiv sistema. Ne, zato što si ti taj sistem i vi u tom sistemu ste bitni samo, ste vi bitni sami sebi i vaše porodice, a može na 6,5 miliona da pomre, vas to ne interesuje. To je taj sistem. Da, ali oni shvataju da ovaj narod... Ali videli ste BIA-ne reklame za prijem u BIA-u. Da. Dakle, tamo stoji, oni imaju onaj reklamu od ne znam minut i po dva, gde na kraju stoji ono lepo... Sve prolazi, služba ostaje. To je taj njihov... Ne. Sve prolazi, Srbija ostaje, a službe se menjaju i sistem se menja. Ali dobro, mi živimo... Ne, ali oni su ostavili službu ostaje. Milano, na jednom periodu, po mom mišljenju, za koje možete nađete tačnu analogiju uopšte u istorijskom kontekstu. Sad mislim na globalno, a mislim u globalnom kontekstu, ali mislim i na Srbiju. Da se neke stvari za koje ljudi nisu mogli da veruju da će saznati, da će se tu neke otvoriti neke priče, ljudi to saznaju. Da su ljudi postali rezolutni koliko god, neki drže glavu dalje u pesku, neki su kudi kamo rezolutni i spremni su da žrtvuju sebe u odbranu svoje porodice zbog nekog nakaradnog sistema. Mi sad govorimo o ovom užasno nakaradnom sistemu u Srbiji. Da li postoji način da se taj sektaško nakaradni sistem bezbednosti u Srbiji razmontira? Evo sad vaše mišljenje posle svih ovih godina. Ja sam to već više puta govorio, ali evo mogu i detaljno da pokušam. Kada ste prvo rekli samo ovo u kom vremenu živimo, ja mislim da živimo u prelomnom vremenu, u novijem periodu za našu državu i uopšte za opstanak srpskog naroda. Tu se slažem s vama 100%. Tu sam ubeđen. Nadam se da će nas možda vreme razuveriti, ali vidjet ćemo. Što se tiče tog sistema, on, ukoliko, baš zato sam i rekao da je prelomno, ukoliko hoćemo da vratimo i da pokušamo da ponovo imamo državu, mi moramo da rasturimo taj bezbednosni sistem. Dakle, to sam hteo da čujem. I on mora taj trenutak će biti i morao bi da bude jako bolan. Dakle, to je nešto što nikada Srbija nije imala i što mora da se uradi. Dakle, to mora da bude vrlo bolno za one koji su pripadnici tog sistema, vrlo bolno za političare u Srbiji, sve, dakle, koji su se bavili... Ako mi bolujemo pod njima, pa možda mogu oni jednom da budu bolni. Ne, zato i kažem, dakle, to bi moglo da izazove jako teške posljedice, dakle, u samom društvu, ali to mora da se uradi. Dakle, to je nešto to je pokušano 2000. godine u kratkom periodu, dakle, odnosno posle 5. oktobra službe su ostale u rukama potpuno pogrešno, dakle, Demokratske stranke Srbije i tada ljudi koji su uspeli da se privuku uz Vojislava Koštunicu, sprečili su da se u naredna 3 meseca uđe u te službe. Da. Službe su što uništile materijala, a što nešto je iznele iz službe. Koštunici ili ljudi? Pa sad ste mi iznenadili. Pa znate da je tad bilo da je Koštunica nije dozvolio da se tada hapse pripadnici UDBA odmah 6. i 7. oktobra. I dozvoljeno je da Pavković ostane. Ja sam verovao da on neće ja sam verovao pripadnike isto. UDBA koji su okej. Okay. Da, ali on nije nikog hapsio, to je bila poenta. Onda imate fenomenalan onaj serijal Insider, gde mogu vaši gledalci da se podsete, ima tu jedan jako zanimljiv segment da su nestali, odnosno nisu nestali, samo ih je neko izneo, a ti diskovi dalje postoje sa saradnicima te službe iz redova opozicije, buduće vlasti tada, da kažemo te dosovske itd. Uglavnom, tada je pokušano, samo jedan deo bio, Beogradski centar je bio, ali opet pogrešno, da kažem, eto, razmontiran. 500 ljudi, umjesto da bude uhapšeno iz tog Beogradskog centra koji su učestvovali u praćenjima političkih protivnika, da. U praćenju Slavka Ćuruvije i to, da. Oni su samo iz BIA, odnosno tada RDB-a,
su samo prebačeni u MUP. A nisu otpušteni. Nisu ni uhapšeni. Pa ti si da zadržao jezgro. Da, slušajte, i jedini svedok koji je bio tada za tako nešto je Stevan Nikčević. Čovek koji možemo da zapitamo, nek provere vaši gledalci, da li je to taj isti Stevan Nikčević koji je danas multimilioner. Dakle, on je jedini koji je bio tu svedok. Ja sam i dan danas ubeđen, iako se dosta gledalaca vaših neće složiti sa mnom, jedini koji je ovde pokušao da menja taj sistem. I spodnje i unutra bio Zoran Đinđić, ali je bio okružen tim sistemom iznutra i iz polja i onda je završio tako kako je završio. Prosto nije imao šanse da preživi. On je stvarno pokušao da uništi tu Miloševićku udbu, odnosno RDB nije uspeo. On je samo jačao, a pošto ja pratim dosta medija, meni je ono što govore oni iz same službe, doduše to je Božidar Spasić, koji je pravosnažno osuđen u Belgiji na 40 godina zatvora, a inače redovno nastupa u medijima u Srbiji. Čovjek koji je izjavio da je služba ta naša pala posle 2000. godine, da je sve učinjeno da ona propadne, ali onda je jačala i da danas dostiže one nivoje koje je imala. A ti nivoji su, sećate se, politička ubistva i sve ono što se dešava 98. 99. 2000. godine i tako dalje. Sad ovo hoću da spitam, Milan. Ali postoje modeli, evo. Kako beše ime ovoga gospodina stranca? Amadeo Votkins. Madeo Votkins. Amadeo. Amadeo, dobro, znači nije Amadeus. Amadeo Votkins. Da li je Gašić podređen Amadeo Votkinsu? Sad ja više i ne znam koju tačnu funkciju ima Imao je do skora... Imao. Ja mislim da, pa ovako, ja mislim da svi oni imaju, su podređeni nekim strancima. Dakle, meni... Vučić je podređen Hilu, to je jasno. Dobro, evo, sad, evo ja mogu... Sad ako je Vučić podređen Hilu, onda imamo analogiju da su svi naši službi bezbednosti počinjeni Amadeo Votkinsu, a Amadeo Votkins je počinjen nekom liku iz neke obaveštene službe koji je bitan u Engleskoj ili Americi. Ja mogu sa suđenom da vam kažem, kada se, ja sam dva puta oslobođen po privatnoj krivičnoj tužbi Bratislava Gašića za uvredu, gde je jedna od stavki, šta sam ja njega vređao, jedna od tri stavke je da sam ja njega nazivao batom. Dakle, to je uvreda. Da, to su stavili sudije na trećem, treći put su me osudili, doduše ne još pravosnažno. Da zovu kolegi njegove svi. Pa da, ali oni su stavili da ja ne mogu da ga tako zovem jer mi nismo prijatelji, nismo se znali to, a iako ga svi novinari tako nazivaju, ali dobro, nema veze. Ali on je sam izjavio da ne mogu ja da komentarišem njegov rad, nego može da komentariše samo onaj koji ga je tu i postavio. Govorimo tada kada je bio direktor BIA. Na što sam ja onda u zapisniku uneo da to možda Bratislav Gašić misli da ga je on postavio, verovatno je mislio na Aleksandra Vučića, ali koliko ja znam i koliko zakon poznaje u ovoj državi, Bratislava Gašića na mesto direktora BIA postavlja vlada, a ne on. Jer vlada nije on, vlada je jedno grupno telo. Tako da svi oni imaju neku gazdu. Da li je on, da li je ona, da li je neka služba, uglavnom svi oni imaju neku gazdu i on je po pravilu sa zapada. Eto, po pravilu je sa zapada. I pošto Aleksandar Vučić ne sme da kaže koje to službe rade protiv interesa Republike Srbije i pre svega narodu Srbije, evo ja ću da kažem ponovo slobodno, bez problema. Dakle, dve službe koje najviše rade protiv naše države, protiv nas u stvari, već decenijama su MI6 iz Velike Britanije i BND, dakle to je Nemačka obaveštajna služba. To su dve službe. Ja ne znam da li je Aleksandar Vučić mislio na njih kad je rekao da one hoće da uspore ovo za Rio Tinto, što je verovatno suprotno. Hoće one da uspore, ok, onda sam ja plaćenik EMI. Svi koji kod mene gostuju od EMI6 i od BND-a. Dakle, ja slobodno mogu da kažem jer sve ono što sam pratio i sve ono što smo mi pratili i sve što vršimo, te analize i tako dalje, mi smo shvatili da je to u stvari ono što, dakle, prosto mi moramo da se otrgnemo tom interesu njihovom. Ja znam da su to izuzetno dve jake države, to je potpuno normalno, ali to ne znači da mi nemamo pravo da pokušamo da se otrgnemo od njihovog uticaja i da počnemo da živimo
da budemo, da pokušamo da budemo svoji na svome. To što oni imaju uticaj, to je sasvim jasno, ali i što su jake kao dve države, to je sasvim jasno. Mi smo jedna mala država. Pa i nismo toliko mala. Mi stalno govorimo mala. Ne, mi smo mala zbog toga ko nas vodi, a inače smo prelepa jedna država. Ja kažem, i kolosalan narod. Pa ja kažem, najlepše dve države u Evropi sigurno su, a kontinentalne zemlje koje nemaju more su Švajcarska i Srbija. Nema dve lepše države. Lepše smo mi. U Švajcarskoj odmah kad uđete, kad pređete tamo granicu, nema tu životnih sokova, ima tu lepo sređenih baštica, kao u Bavarskoj, ali nema ljudi u tim baštama. Ali ovo sam teo da vas pitam, Milane, kako vi tumačite u izjavu Vulina od pre nekoliko dana da on zna da je jedan od bliskih ljudi Aleksandra Vučića radi za CIA? I zašto je to uopšte rečeno tako javno? Sve što političari u Srbiji izgovaraju, pa i Aleksandar Vulin, je usmereno na, nema se ljute vaših gledaca, zagupljivanje naroda. Okej, okay, ne ljute se ošto. Oni baš vole kad ovo čuje, ali neće da budu glupi ljudi kao da, ni ja. Pa evo zašto, kao ni vi, naravno. Šta je moje mišljenje, odnosno mišljenje nas kad pričamo o tome? Vi kažete takvu stvari, uvek govorite CIA. Zato što, znate koliko nekog tamo analitičara iz CIA, ne da govorimo o direktoru, koliko nekog analitičara iz CIA tangira, boli, šta neko voli. Da, boli briga, tangira, kako god ovo je, šta kaže neki tamo, ne znam, političar nekog najnižeg nivoa, kao što je Aleksandar Vulin. Pa kamo li šta kaže Aleksandar Vučić? Da, zamislite koliko jedno tu preozbiljno služu. Pa CIA danas ima para ujutru da odradite svoje crne operacije više nego što će ikada imati u životu ili videti Aleksandar Vučić i bilo ko u ovoj državi. Dakle, to je toliko moćna služba da ono baš briga šta neko o njoj priča. Ili kad priča CIA, Mossad, ne znam, FSB, ovamo, onamo. A niko upravo neće da kaže ovim službama kojima sam ja malo pre govorio, dakle, kad ste čuli Aleksandra Vučića da sme da kaže ili Vulin ili bilo ko da spomene ime MI6, MI5. Da. BND, kad smije to da kažu, nego uvek je neka CIA, zašto to plaše, a čega se u stvari plaše? Se plaše da će izgubiti pa neko oni odgovore, položaj i moć, ili se plaše... Pa neko oni odgovore da li su ih te službe dovele na vlast. Ali šta je sad meni... Ja sad vas pitam, Milane, da li se plaše da ne izgube moć i položaj, ili se plaše za svoj život, pa zato ne smije da govore MI6. Pa ne za svoj život, plaše se oni koji ih doveo na vlast, pretpostavljam. Ja kažem, naravno, oni ne gledaju ovo baš sve, ali neko odgovore ako smije koji ih doveo na vlast. Koji su to njihovi prijatelji, stalno govori Aleksandar Vučić i ti naši političari, naši prijatelji sa Zapada. Pa kako su malo prijatelji, pa malo te neke dve službe usporavaju da oko litijuma, mislim, A i ta priča stalno oko Aleksandra Vulina, na primjer, Aleksandar Vulin, govori se kako je on neki, kako, ruski čovjek, ali tako beš? Ma budalaš, po meni. Pa ne, evo da objasnimo, meni malo začuđujuće to, kad gledamo iz bezbednog sistema. Kako vam je čovjek koji radi za ruski uticaj u Srbiji, čovjek koji je kum i jedan od najboljih prijatelja, Željka Mitrovića? Da. Željko Mitrović. Koji se vozi hilovim kolima. Ne, to samo proverite. Željko Mitrović, uđite na sajt East West Bridge za Srbiju, to je deo trilaterale, proverite šta je tamo Željko Mitrović.
šta je. I šta su, šta su, pa on je neki direktor za neki socijalni, ovaj, socijalne eksperimente, za socijalno, za društvo u stvari. A, zato, zato uzima one strele luku, zato onaj minobacač i ima one, pa ne, šta su i leti kroz vazduh sa onim i šta pije, sve, šta je pio, živu je pio, nemam pojma. I šta su sve ove ti realite koje on uveo u Srbiju, da li su to upravo ti eksperimenti koje on vrši. I sad zamislite, ruski čovjek je čovjek koji je malte ne stalno u Londonu, ili u Srbiji ili u Londonu, i sad su oni kumovi, a ovaj kao radi za Rusa, ovi radi za Engleze. Ili nas Rusi i Englezi sve zajedno prave budalama, pa je ovo izmišljen rat u Ukrajini, ovaj, što ja sumnjam. Naravno. Ili smo mi ovaj, toliko budale kao narod da poverujemo u takve priče. Dakle, ja mislim da ogromna većina političara u Srbiji je ovaj, pod direktnim uticajem zapadnih službi ili zapadnih političara, i da naše službe rade posao kako treba, oni ne bi bili tu, ne bi mogli da budu tu. Da ne govorim tek o ovom običnom kriminalu, običnom, da kažem, ovim lopovluku koji je u Srbiji. Zato mi stalno pričamo o tim razmerama politizacije i kriminalizacije službi, koje su enormne, a pogotovo je enormno kriminalizacija društva. Dakle, ovaj, gde mi sad imamo toliki broj afera da ja ne znam odakle početi ovaj, sutra. Dakle, vi morate, ono što ste pitali, da se vratim samo još kratko, da bi mogli da dođemo do toga da dekriminalizujemo društvo i pohapsimo sve te lopove, prvo moramo da napravimo rekonstrukciju službi, svih službi, pa tek onda dođemo u to. Jer ako bi ušli na oba, ovaj, kao što je pokušao Zoran Đinđić, ovaj, onda je tako i prošao, odnosno ubijen je upravo zbog toga što je pokušao sve odjedan puta, to ne može. On je pokušao i sa hapšenjem, dakle, i sa nekim, ovaj, a nije prethodno očistio te službe. Dakle, te službe su bile prepune ljudi koji su bili povezani sa krupnim kriminalom, sa onima koji su na vlasti, koji su preživeli Miloševićevo vreme, ostali na vlasti, i nije im padalo na pamet da se zbog neke demokratizovane Srbije odriču svog bogatstva. Što, ovaj, sa, kad gledate iz njihovog ugla, to je potpuno legitimno. Ali jeste, ali tu nema apsolutno nikakve ideologije, nego je sam novac sebi svrha. Pa oni su kriminalci koji su taj novac zaradili na muci ovog naroda, 90-ih sankciji, to oni su se tada obogatili, a onda nisu želili da se tog novca odreknu, i ovaj, ni dan danas neće da ga se odreknu. To je prosta stvar. Kakav divan, smisleni život. Ovaj, Milane, ovako, ja sad hoću da vas pitam, da li imamo negde praktičan primer? U stvari ne, to ću postaviti. Ono što me prvo interesuje, vaša procena, pričamo sada o policiji koja je, o redovima, ovaj, kako ja to volim da ovaj kažemo, o ljudima koji su na ulici, koji imaju operativne zadatke, znači onim prvim redovima srpske policije. Da li među njima ima poštenih ljudi, da li ih ima dovoljno, da li ima to što je bilo, ovaj, kakve informacije, kakav je njihov odnos i mišljenje prema ovom režimu Aleksandra Vučića? Ogromna većina, ja ne mogu da pričam o svim pripadnicima MUP-a, ali mogu da pričam o onima koji se nama javljaju. Dakle, ogroman deo tih policajaca je ogorčen ovaj, stanjem u društvu i pre svega kriminalizacijom društva. Dakle, ja, pa, drago iskreno, mi da to čujem. Pa iskreno, njih ne interesuje da li je Aleksandar Vučić na vlasti, nego njih interesuje ako su već u policiji, da im se dozvoli da hapse sve kriminalce za koje imaju proverene podatke i dokaze, i da im se omogući da rade pošteno svoj posao. Međutim, to danas nije tako. Dakle, ovaj, ima policajaca kojima ovaj sistem savršeno odgovara, to su uglavnom starešine koje su izabrane u poslednje vreme. Jeli? Imaju visoke plate u odnosu na obične građane. Vi sad kada pogledate da, na primer, neki načelnici ovaj, u Ministarstvu unutrašnjih poslova imaju preko 180 do 200 hiljada dinara platu, a da vam u manjim mestima u Srbiji u fabrikama rade ljudi za 60.000, ovaj, onda vam je sve jasno da njih prosto, da su oni kupljeni ovaj, tim novcem. Ono što je problem, što većina radnika u Ministarstvu unutrašnjih poslova, kada govorimo o ljudima sa srednjom školom, ove koje viđamo na ulici, kolege i to, početna plata je svega 70 do 80.000. Kada oni počinju da rade, moraju da stvaraju porodice, imaju ovaj, podižu kredite, budu zarobljeni, ukoliko se suprotstave nekom, ostaju bez posla, posle toga moguće da mi se desi da više nigde ne mogu da se zaposle u Srbiji, i onda moraju kao naš predsednik Momčilo Vidović da odu da voze kamion u Nemačkoj, razumete?
i onda je sve to povezano. Taj sistem savršeno odgovara onome koje je na vlasti. Da ovo sad zvuči beznadežno, ali da li ima ljudi koji će kažu ok, stavit ću glavu u torbu, ne želim više da živim u ovakvom društvu i da okupi veću količinu ljudi, pa onda ta veća količina ljudi da okupi još veću količinu ljudi itd. itd. Da li uopšte postoji potencijal za takvu vrstu psihološke i voljne reakcije među pripadnicima policije? Ne znam... Da ne budem ni optimističan, ni pesimističan. Policija nije tu da menja vlast. Niti ona bi trebala igra da menja. Ali nije ni tu da čuva vlast po svaku cenu. Tako je, to je jedini posao. To je naravno, zato i govorim. Dakle, zato se mi borimo da se policija oslobodi da pokuša da radi svoj posao. Ne da pokuša, nego da radi svoj posao. Dakle, ja sam uvek govorio kad god mi neko postavi pitanje, ja sam protivnik, ali ne protivnik da sad odem i upadnem u kabinet Ivice Dačića i da se pobijem sa njegovim obezbeđenjem i sa njim. Mi smo u okviru sindikat u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova koji poštuje zakon i koji hoće da razgovara o svim pitanjima sa, na primjer, kabinetom ministra Ivice Dačića i sa njim samim, da uredimo policiju da bude onako kakva treba. To znam da zvuči... irealno. Zašto to potpuno... zvuči najnormalnije moguće? Pa to bi u normalnoj državi zvučalo tako, na primjer, ali zašto ću da kažem? Ministarstvo unutrašnjih poslova jako, jako loše temelje ima, na jako lošim temeljima stoji, a vi imate ogroman broj koji čine to ministarstvo, dakle ljudi koji su fenomenalni. To vam je isto preslikano i na državu. Država Srbija, kako sada stoji, dakle, ko je na vlasti, kakvu imamo spoljnu politiku, šta nam se sprema, govorimo o priznanju Kosova, Rio Tinto i ostalo, je u katastrofalnoj poziciji, a ja mislim da od 6,5 miliona ljudi, 6 miliona i 400 ljudi ili 6 miliona i 300 ljudi je fenomenalno u državi. Ali džabe kad ja ne znam, ja ne mogu sam da biram vlast u ovoj državi. Dakle, mi biramo prosto tu vlast i onda imamo problem posle sa tim. Ali, jednu rečenicu. Okay, dakle, pojedinci u Ministarstvu unutrašnjih poslova koji rade, kao što je ovaj kolega Jevremović, koji je koristeći sva pravna sredstva koje mu zakon nalaže, lišio života ovog Žujovića koji ga je napao ispred izraelske ambasade. Ja mislim da taj kolega Jevremović, da je on slika i prilika kakav bi policajac trebao u Srbiji da bude, jedan specijalac. Jeste. Svi smo bili ponosni tog dana. Mislim, ali ministarstvo... Mogu da čovjek ozdravi naš ovaj moment. E, a vidite, vi kažete to, iako ste i vi protivnik Aleksandra Vučića i te, da kažem, stranke na vlasti režima, a svi smo tog dana bili na strani tog kolege Jevremovića, što je potpuno normalno. Ali sistem, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, nije Jevremović. Kada bi svi u ministarstvu bili kao Jevremović, to bi bilo odlično ministarstvo. Međutim, sistem ne želi da svi budu Jevremovići. Mora takav sistem traži poslušništvo i traži ljude koji će slušati, klimati glavom. Pravi primer za to, ajde, evo, mali primer, pitaćete me nešto drugo, verovatno, ali Ivica Dačić je, otkad je ministar unutrašnjih poslova, imao par intervjua, ja pratim samo ono što je, ne ove intervjue u kojima on sa političkim protivnicima rasprave, nego ono što je vezano za ministarstvo. I svidelo mi se jedna samo rečenica kada je rekao da jako mora, posle onoga što se desilo ispred izraelske ambasade, tog terorizma, da bi jako više trebalo obratiti pažnje na prevenciju. Ja sad samo upoređujem pre dve godine, odnosno pre godinu i nešto dana, posle onih svih dešavanja tragičnih u Ribnikaru i onog masakra i u Duboni, kada je izašao Aleksandar Vučić na nekoj konferenciji, ne znam gde je to tačno bilo, ali uglavnom iza njega su stajala upravo gospodin Bojović, o kome sam pričao, i Veselin Milić kao načelnik Beogradskog policije, odnosno policijske uprave za grad Beograd. Na jedno pitanje, ne znam, nekog od novinara, Aleksandar Vučić je izjavio, pa nije posao policije prevencija, nego represija. Što je potpuna glupost. To je izjavio. Imate, možda vratite na YouTube. Ali mnogo gora stvar od toga... Reći ti mi posle misli, pošto hoću da dam kolegama koji vode. Mnogo gora stvar od toga je što su ova dvojica visokih oficira MUP-a, dakle, obojica su pukovnici, koliko ja znam, klimala glavom na to. Dakle, kada je on to izgovarao, oni su klimali glavom, a to je mnogo gora stvar. Dakle, ubija se potpuno profesionalizam i stručnost. Dakle, ja da sam se našao iza bilo kog predsjednika tada, premijera, šta god, ja bi prišao i rekao, nije baš to tačno, naš glavni posao je prevencija.
Zašto? Pa zašto uopšte postoje one patrole, odnosno kada vidite na ulici, zašto postoji interventna, zašto su obeležene onako i piše policija, belo, plavo i ostalo? Pa upravo je prevencija broj jedan, a ne represija. Mi da živimo u jelo normalnoj državi, mi bi se isključivo bavili prevencijom. Dakle, nema, tamo gdje ima dobre prevencije, tamo nema ubistava, nema narkomanije, nema droge. Ali danas je, vi imate katastrofalnu situaciju, evo, nek slobodno odgovori ministarstvo ako sme na ovo. Koliko pripadnika policije se danas nalazi u stanicama policije u svim mestima u Srbiji, koliko se nalazi na ulici, a koliko se nalazi unutra, dakle u samoj stanici. Umjesto da svi oni budu van, oni se, velika većina njih, dakle ti kolega se bavi papirologijom, dakle potpuno suludom i besmislenom papirologijom, šta smo danas radili u patrolnoj djelatnosti, šta smo vidjeli, šta smo ovo, šta smo ono. To se svi time bave, a niko se ne bavi onom što treba, to su zaštita građana. Dakle, umjesto da u malim mjestima bude jedna, dve patrole na ulici, treba da bude 5-6. Ali toga prosto nema, zato što izgleda da je mnogo bitnije danas u policiji to da mi saopštimo da su danas uhapšeni ne znam koliko i koliko lica, da je nađeno toliko i toliko nečega, da to može političar da prezentuje umjesto da izađe tužilac i da govori o tome, izlazi obavezno političar koji to prezentuje, njima se to jako sviđa, a to da smo mi nešto sprečili tako što smo preventivno delovali, to nikog ne interesuje. To je u stvari ceo naše društvo se pretvorilo u neki menadžment, u neki marketing gde ja izađem Jasno. I kažem rezultate iz MUP-a, samo su brojke bitne, a nije bitno. Pa meni bi bilo, ne meni nego i vama, bilo kome bi bilo sto struko bolje u životu da tamo kažu mi smo ove godine kaznili 150.000 vozača za prekršaje ili da vam kažu da prošle godine je bilo samo 5.000 saobraćajnih nezgoda. Šta je bolje, ovo prvo ili drugo? Šta imamo da kažnjavamo ljude? Valjda je prevencija broj jedan, a ne represija. Mislim da sam vas prekinuo u misli za koju sam konstatovao 30 sekundi kasnije da bi mi se svidjela da ste uspjeli da izgovorite, da vas nisam prekinuo. A to je bilo onda kada sam vas ja nešto pitao, kada ste tačno započeli da kažete nešto da postoji mogućnost za rekonstrukciju našeg bezbednostnog sistema i čini mi se da ste hteli da date neki primjer. Kako je urađeno negde. Jer ste pričali o tome koliko je u suštini teško napraviti rekonstrukciju bezbednostnog sistema, ali nijedna rekonstrukcija nije laka, mislim. To su već poznati primjeri. Dakle, bukvalno sve zemlje koje su ranije bile pod onim, to nije komunistički sistem, nego taj iskvareni NKVD-ovski sistem koji su imali, dakle su rekonstruisane, koji su se bavile pre svega politikom kao službe i praćenjem političkih protivnika, a ne i gušenje medija i tako dalje, a ne pravim ove stvarima. Sistem kod njih je bio vrlo lako sprovodljiv i te zemlje se danas nalaze, dakle to su Slovačka, Češka, Poljska, Rumunija, danas se nalaze na mnogo većim granama nego što smo mi. Gledajte gde je Poljska sa poljoprivredom, gde smo mi. Da ne govorimo Češka, Slovačka, pogledajte njihovu autoindustriju, pogledajte našu. Dakle, one su uspjele da se izbore, dakle to su sistemi 33, 33, 33. Bilo je u Argentini 2017. godine, dakle, moguće je sistem bez problema rekonstruisati, dakle, tu mora da bude, kažem, mora da bude bolno, zato što mora da bude mnogo hapšenja, mora da bude mnogo proterivanja iz tih službi, zabrane rada doživotno tim pripadnicima i oduzimanja celokupne imovine, dakle, i pripadnicima i političarima. I da se vrati ta imovina opljačkana koja je steknuta na nezakoniti način. Vi teško da imate državu u Evropi, u svetu manje više, to je moguće samo u Južnoj Americi, ali teško u Evropi da imate državu i još jednu sličnu Srbiju, a to je da vam u penziju odlaze ljudi iz bezbednostnog sistema bogati u milionskim iznosima u evrima. To je prosto nezamislivo u ozbiljnim državama. Dakle, ali za nas se ne čini da to vi Zapad apsolutno podržava, jer sve to mene podseća i to sam rekao skoro, baš jedan gost kad je bio ovde, Zapad je Đukanoviću dozvoljavao apsolutno sve. Dozvoljavao mu je šverc duvana, dozvoljavao mu je trgovinu ljudima, dozvoljavao mu je trgovinu na narkoticima, nameštanje izbora, ucene i tako dalje i tako dalje. Sve mu je dozvoljavao jer je imao dva cilja, da Đukanović prizna NATO
to je se uđe u NATO i prizna Kosovo. I sad, ja sam apsolutno ubeđen, da recimo Vučiću, mi smo pričali o bivšim nomenklaturama na vlasti koji su vodili i sistem bezbednosti i državu i tako dalje, da je mu dozvoljeno, da su njemu sa zapada totalno ostavili odrešene ruke da radi u mnogim segmentima društva i po srpskim institucijama apsolutno šta god hoće, pa i da ti pojedinci budu nekaženi koji su u bezbednostnim strukturama, dokle god on ne ispuni ono što mora da ispuni. Da, ali tu se postavlja pitanje zašto to ne rade u drugim državama. Izgleda je u nama pre svega problem. Dakle, mi smo dozvolili... Pa dobro, ajde, ako ćemo tako sad svojim, da gledamo, mi imamo, mislim, mi na našoj teritoriji Bond Steel i imamo, jedini nismo u NATO-u i jedini podržavamo Ruse u toj meri, mislim, imamo sad i taj segment koji uopšte nije zanemarljiv. Nije, ali mi smo toliko potkupljivi da mi nismo bili pod Rusima, odnosno za Ruse, kako vi kažete, ili nismo bili protiv NATO-a od 48. godine. Pa su nas te službe stalno strane. Ja sam ubeđen da su ono što sam rekao preuzele 48. Da one su nas stalno, slobodno mogu da kažem, unjetavale, ali to nikad ne bi radili da mi nismo toliko potkupljivi i koruptivni. Pa znate dakle, vi niste, ja nisam. Ja mislim da se sve stvari... Kad kažemo da mi nismo. Ja mislim da ovde sve ima... Ja mislim da se dovede čovek koji je potkupljiv. Ne, i onda mi imamo utisak da svi potkupljivi. Jesu mnogi, ali da se dovede čovek, znaju oni probaju da potkupe ovog, ovaj im je kadar koji je kako treba, hoće da uzme lovu, hoće da nas sluša, njega staviš. Mislim, pa zar nije tako, ispravi tako? Pa ne, ali sve može da bude tako. Poenta je ono što ja hoću da kažem, da prvo je glavna stvar neke države kada hoće da vas porobi, da kažem tako, u nekom starom, starim rečnikom, sad je su moderna vremena, pa nije to više porobljavanje, ali to je nešto kulturnije. Kolonija neka, jeli? Poenta je uzeti bezbednostni sistem, jer bezbednostni sistem je jedini koji štiti tu državu i narod koji živi na toj teritoriji štiti od bilo čega, ne političari, nego upravo sistem bezbednosti. Pa neće Aleksandar Vučić da ide i Srpska napredna stranka da nas brane negde kad, ne da Bože, dođe do nekog sukoba, nego pripadnici sektora bezbednosti. A vi uzmete sektor bezbednosti pod svoje okrilje i onda taj sektor bezbednosti se ne buni više zarad svojih interesa, ne buni da li će na vlasti da dođe neko koji je uzeo pare da bi došao na vlast, koji je rekao da će sve da prizna da bi došao na vlast, i Kosovo, i da ukine sve na Kosovu, i da dovede Rio Tinto, i da tako nešto, i tako nešto. Sad sledeći, koji bi, zamislite sad neko ko bi došao na mesto Aleksandra Vučića, šta bi on tek sve morao da obeća da bi ga doveli na vlast. Ako govorite u tom smislu dovođenja na vlast. Dakle, mi odavde, mi dalje imamo, mi ne znamo ni šta vam se desilo pre 24 godine, da li je Slobodan Milošević skinut zato što je narod to hteo, a ja sam ubeđen da je ogromnim većinom narod to hteo, a da su nam nametnuti neki političari. Ne, ti političari su samo iskorišćeni tako što je ta služba koja je ostala od Slobe nije rekonstruisana. Odnosno, jeste. Delovi su potpali ponovo pod zapad i mi više nismo mogli da... Vi imate one izjave. Dakle, ja ne tvrdim ništa, nego samo pogledajte šta je policajac u penziji, kolega Žarko Popović pričao oko nekog sukoba koji on imao sa Nebojšom Čovićem, pa je u tom intervju Žarko Popović tvrdio kako mu je Jovica Stanišić, kada je hapšen u Sablji, odnosno privođen, na zapisnik, dakle, ne da, ovako da, kako da, pričamo mi i vi, nego na zapisnik izjavio kako su saradnici MI6-a, glavni saradnici MI6-a u ovoj državi, dakle, posle ubistva Zoran Đinđića, Dušan Mihajlović, Vladimir Beba Popović i Nebojša Čović. Dakle, to je izjavio Jovica Stanišić. Jovica Stanišić je u najdužem periodu bio načelnik RDB-a MUP-a Republike Srbije, a čovek je koji je i za koga su javno priznali da je radio za CIA. Dakle, on je sam izjavio da su ova trojica, a pazite sad, Vladimir Beba Popović u tom periodu posle ubistva Zorana Đinđića i pre toga jedno vreme je bio glavni čovek za te poslove, operativne poslove u vladi tada Republike Srbije, čovek koji je donao po priznanju svih policajaca, dakle, i mog višeg načelnika Rodoljuba Milojevića i Mileta Novakovića, doneo
slike, ja se izvinjam. A inače strašno mračan lik, on je stvarno... Da, ali mnogo je gore ovo što pričaš, šta je uradio, ne to kakav je on, mene ne interesuje kakav je on. Pa ne, pa upravo zbog toga šta je uradio, izvinjam se. Što je doneo te slike sa pripadnicima, slike pripadnika zemljanskog klana i rekao, one su ubice, kao njih treba da se hapse, mislim, to policija kao ne zna, nego ti treba mi donosiš. Drugi čovjek je bio dugo godina, dakle, od Nebojše Čovića govorimo, on je dugo godina bio i dalje u vlasti, posle toga bio je još jedno vrijeme u vlasti, sada je već ogroman niz godina i privrednik i direktor košarkaškog kluba Crvena zvezda. Dušan Mihajlović se povukao, ali ti ljudi, nikad ih niko nije pozvao da ih pita da li je to tačno ili ne. Možda bi oni rekli, ne, nije tačno, nema veze s vezom, Tužiću, ovog, ono. Čekajte, ali Milane, i da je tačno, ne bi to priznali u životu. Da su bili direktni agenti MI6. Pa dobro, ali... Ili saradnici. Ako vi uzmete da radite, pošto sam ja radio u takvom odeljenju, ako vi uzmete da radite par dana nekog, za par dana vam je dovoljno, znači za 5-6 dana vam je dovoljno da vi utvrdite da li jeste ili nije. A kada ga suočite s dokazima... Da. Ali eto, ja mislim da... Ne, mislim na ovoj situaciju ubeđen... koju ste vi, recimo, sad dođe Beba Popović ovde kod mene u emisiju, ili Nebojša Čović, ili... prvi koga Dušan Mihajlović. Dušan Mihajlović, čiji sam knjige Povlinske magle čito, ono, tad je delovalo kao relativno zanimljivo štivo. Međutim, ne znam više ništa. Nisam čuo ništa o čovjeku više od deceniju i tako dalje. I sad kad bi ja sad pitao jednog od njih, ok, da li ste vi bili saradnik britanske obavještajne službe MI6? Ili ste i dalje. Da, ali ne verujem da bi niko od njih rekao, da, Vuče, kako da nisam. Mislim, i radio sam to i to. Ali kada bi... na to hoću, a drugo je ispitivanje. Meni je pitanje da li je ikada ta naša služba koja bi to trebala da radi, dakle, i kontraobaveštajni i obaveštajni rad, da li je ikada prema tim licima, takvim licima, bilo kakve mere sprovodila? To je ono što je bitno. Jer ako nije, onda se postavlja pitanje da li, iako je ovo tačno, prvo uopšte ne znamo da li je tačno, ali ukoliko je tačno, a ukoliko ta služba nije primenjivala, onda se postavlja logično pitanje, pa da li je onda ta služba, to jest da li ta služba radi upravo za one koji su gazde u ovoj trojici. Jer onda ste vi zaokružili sistem, dakle ako ja imam političare koje rade za mene, a imam i službu vašu koja radi za mene, doživotno će ta služba da omogućava tim mojim političarima da dolaze na vlast. I onda mi ne možemo da se borimo protiv toga. Dakle, mi moramo da oslobodimo naše institucije, a pre svega počinje sa oslobađanjem bezbednostnog sistema, jer kada oslobodite bezbednostni sistem, vas nazove, dakle vi postavite, oslobodite bezbednostni sistem i bukvalno dva dana postavite novog načelnika uprave, na primjer kriminalističke policije. I nazove ga, evo vi recite, neki političar iz sadašnje opozicije da je tada na vlasti, nazove ga i kaže, vidi, ne smeš da direš tog, taj je naš, a vi taj načelnik uprave kriminalističke policije pozove odmah načelnika, odnosno oficira iz SAJ-a ili žandarmerije. Dobro. I kaže, idi uhapsi mi odmah tog političara. I kad se to desi, tad ćemo znati da se nešto promeni. Do tada ništa se neće promeniti. Dakle, ajde, kažite ali, bilo ali, koje... Ali ajde ipak iz vaših usta u Božje uši, zato što imamo sada... strahovita gibanja, mislim, koja naravno utiču sada jako brzo, onako to ono kao vrsta detonacije po celoj Evropi. Sad, šta se dešava u Ukrajini, šta će se dešavati sada u Americi, ja sam tu već predvideo neke stvari. Sad, sve to što se dešava u Ukrajini, pa kako će to sve uticati na, jer posle ovog leta naravno dolazi nova zima, kako će sve to uticati na Evropu, na zapadnu Evropu i tako dalje, i dok će recimo građani Francuske, građani drugih evropskih zemalja trpeti engleske ove nameštene izbore, a svi vide šta se dešava. E pa sad u kontekstu svega toga, mi imamo ovde Rio Tinto, jel tako? Imaćemo problem sa EPS-om vrlo brzo. Tu će nešto pre prodaje EPS-a pokušati da nešto smuljuju, da ga ubace u neko stanje koje je ni na nebu, ni na ovoj zemlji. I po meni, ja mislim da je krajnji vučni zadatak početak etapnog cepanja Vojvodine. Da je to je moje mišljenje, ja ga iznosim javno, to je moja pretpostavka, pa lupio, ne lupio. Ali, mi sad imamo jedno gibanje u narodu ovde kod nas vrlo ozbiljno. Ljudi neće dozvoliti Vučiću da kopa. Litijum u dolini Jadra. Neće 100%.
E sada. Samo što se pogrešno izraze, neće litijum da kopa Vučić, niti Srbija, nego će da kopa Rio Tinto, dakle strana kompanija. Dobro, neće oni kopati, ali Vučić je na strani Rio Tinta. Pa sam tako to povezao. I sad ovaj, šta hoću da kažem? Kad pogledate ovu situaciju koju Srbiji postaje sve vrelije, konačno se narod doziva pamet, ali moralo dođe nešto toliko zlokobno, dijabolično i sumanuto kao što je kopanje u sred Srbije, u Šumadiji, ovaj, te kancerogenih, ti kancerogenih materijala koji će ovdje ostati za uvek i rude i svega. Da li će u tom slučaju kada narod krene silom, a krenući, i ovde i onda, ovde više, onda manje, policija možda stati uz narod? Ta poštena policija, ti pošteni ljudi o kojima smo danas pričali, koji su u prvim linijama. Ja zbog svega, evo ja mogu da odgovorim u naše ime, zbog svega što mi radimo, ja ne verujem da ćemo mi biti u bilo kojim redovima MUP-a, odnosno možda se desi da ponovo budemo, da protiv nas budu podnosili postupke, da uopšte nećemo biti tu. Čak i da budemo tu, neki od nas da budemo, nećemo biti angažovani tada, to je 100%. Ja se nadam da prvo do toga neće doći uopšte, da neće doći do tih sukoba, jer mislim da će možda doći nekom do pameti da to nije, da mu to baš nije, da mu to baš ne treba. Kod Rio Tinta svi zaboravljaju ono iz prava i sa nekih, kada se radi o nekim postupcima, da kažemo to prethodno pitanje. To prethodno pitanje oko Rio Tinta je da mi prvo vidimo gde je ta milijarda koja je nestala, odnosno kojim je Rio Tinto 2006. kupio tog nekog u vladi Srbije ili nekoliko ljudi, više ljudi, da vidimo gde je ta milijarda. Kad mi utvrdimo tek gde je ta milijarda, kogod je uzeo te pare, da mu lepo sve oduzmemo, jer ta milijarda više nije milijarda, nego je vjerojatno nekih 5 milijardi. Tako je. Da oduzmemo svim tim ljudima te pare i da lepo Rio Tintu platimo tu, to što su oni došli i da kažemo ajde da se pozdravljamo i to je to. Pošto Aleksandar Vučić rekao da Srbija nema sad tu milijardu da plati Rio Tintu koju on uložio. Pa samo da skupi Petrovića, Kokezu, njegovog brata i njega samog mogli bi lako ne, da nakupiti. Ne moraju oni, ja kažem, znači da samo treba policija i BIA da odrade svoj posao kakav treba, da nađu ko je to uzeo tih, jer je Vojislav Koštunica, bivši predsednik, rekao da je ponuđeno ili neki od njegovih saradnika da on nije uzeo, što ja apsolutno verujem, a da vidimo ko jeste. I da krenemo prvo od tog pitanja, pa sve onda ostalo. Dakle, ne mogu ja kao Milan Dumanović, potpredsednik jednog političkog sindikata, da pričam da li je Rio Tinto, odnosno ono što bi trebalo da se radi sa kopanjem litijuma, da li je to dobro ili ne za Srbiju. Ja ne mogu to da pričam ni sa ekološkog aspekta, iako je moje lično mišljenje da to nikako ne bi smelo da se dozvoli, ali ja nisam stručnjak za to. Ali evo, mi imamo predlog, kao jedan mali sindikat, mi imamo predlog da bi na javnom servisu trebalo da dođu ne političari, nego da dođu stručnjaci i sa jedne i sa druge strane i da pred građanima Srbije objasne kakve bi bile posljedice da se kopa litijum u Srbiji. I zašto govorimo o litijumu kada svi mogu da uzmu i da pročitaju kako sada se prelazi na natrijum-ionske baterije i da će one biti budućnost, a ne litijum-ionske baterije. Pa zato što nije oko litijuma. I nije oko zarade, nije oko rente, stvar je... Sve razumemo, ali zato bi trebalo da izađu stručnjaci, da kažu na radio televiziji Srbije, da se oni skupe i da kažu to će uništiti prirodu Jadra i prirodu sve do Kruševca za narednih toliko i toliko godina, ili ne, to će biti bezbedno i tu može da se radi to i to. A tek da ne govorimo o novcu, o kome stalno priča Aleksandar Vučić i o toj našoj, tom našem napretku, zašto sve i da je taj litijum najekološkija moguća stvar, zašto bi onda prepuštali nekim strancima za rudnu rentu da nam kopaju, ako bi to bilo toliko isplativo, a ekološki zdravo, što ga mi onda ne bi eksploatisali, jer bi sve pare onda ostajale nam. Ali to je ono sve povezano sa celom pričom, ja mislim, koje smo danas imali, da smo mi u stvari jedna kolonija i da kod nas može svako da dođe, da nam ja sam čak čitao, nadam se da nije tačno, ali mogli bi to neko da postavimo pitanje da li je istina da je onako došlo do toga da postoji litijum u Srbiji, odnosno kako je otkriven jadarit, da je gospođa koja ga je otkrivala
pošto su njoj pripale zasluge jer je ona profesorka, ovaj asistent verovatno iznerviran kao i pola Srba, ovaj zbog sujete otišao i prodao ovaj tu informaciju Rio Tintu. Još davnih godina, dakle govorimo o 80-ih godinama, da postoji taj mineral koji sadrži litijum u sebi i da je od tada krenula cela priča oko toga. Dakle, vi imate i po celoj Srbiji, dakle ja sad mnogo više vremena provodim van Beograda ovaj, sa porodicom. Postoji neka nalazišta ovaj, u okolini Prokuplja, je to baš u blizini grada, u okolini Aleksinca gde već postoji rudnik, ali sad ima nekih novih nalazišta. Ukoliko mi budemo sve počeli da eksploatišemo, šta će ostati od prirode u Srbiji? Ma neće ostati ništa. I nije, mislim, tu treba da se eksploatiše. Ali ovo vaše pitanje, ajde, ja kažem, nadam se da neće doći do sukoba, ali ukoliko dođe, dakle, i ukoliko oni budu masivni, tu nema pobednika. Dakle, kao... Mislim, 5. oktobar je prošao relativno mirno, mogao je da prođe mnogo gore, ali opet su izgubljena neka dva života, dakle jedan slučajno, ili oba čak slučajno, ali opet su izgubljena neka dva života. Ja se nadam da nećemo dolaziti do toga da se sukobljavamo ovaj, između sebe, jer... Ali ne može ne dozvoliš Rio Tintu da kopa. Pa to je naravno, zato kažem, ne, nego Rio Tintu bi mogao da se dozvoli da se kopa tek kada se ispune prvi uslov, to da vidimo da li je bilo te milijarde i zašto je morala da se daje milijarda, da li je to korupcija, a onda da neka vlast koja je potpuno sa promenjenim službama, nekorumpirana, nekriminalna, sa ovoliko afere iza sebe, tek ona bi mogla da sedne sa Rio Tintom i da razgovara. Dakle, ne može ovakva vlast to da radi, nikako, zato što ne možete vi preko noći da nas ubeđujete da ste jedan put postali dobri. Ne možete sve nas da ubeđujete. Možete ovaj, vaše glasače koji iz dana u dan, od jutra do večeri, zaglupljujete, slobodno opet mogu da kažem, ali ne možete sve nas da toliko vređate, ovaj, da nam vređate inteligenciju. Prosta stvar, dakle ne možeš nešto da me, evo ajde kažem, ne, možda će gledalci da pogrešno shvate, ali ima i nekih, nešto što spaja celu ovu priču. Dakle, ja sam pre 2-3 godine skoro izjavio u jednoj emisiji kako BIA i SNS dele pare od droge. Za to sam bio optužen od strane BIA. Godinu nešto dana trajalo suđenje, ja sam pravosnažno oslobođen za to. Ako sam ja pravosnažno oslobođen za to u smislu izazivanja panike i nereda, dakle, da ponovim, BIA i SNS dele pare od droge. To je potvrđeno pravosnažnom presudom u mom slučaju. I ne može takva vlast da priča o Rio Tintu. Milan, ja se izvinjam. Evo, ja ću da uradite nešto što jako retko radim. Svakan čas ovo. Pa nije, ali to nije to što sam ja. Pa evo, ja koristim priliku da čestitam javno. Ne, ali nije to što sam ja, ne treba da mi čestite, nego to prosto pokazuju podaci. Dakle, ako govorimo o Jovanjici, dakle, ako tamo imate... Hoću da vam čestitam jer ste prvi rekli to, a to je potvrđeno, kraj priče. Mogu da 10 puta da ponovim, dakle, još jedan put, BIA i SNS dele pare od droge, to je nešto što me bio optužilo da ja ne znam šta radim ovaj... To izazivam paniku i nered, da bi sudija lepo objasnio da ja ne mogu da izazivam paniku i nered, da ne bi postojala ta dela, da ta služba iza sebe nema to što sve ima 90. godine i to. Znači, bukvalno je rekao da vi iz te službe nemate prava da to radite, samo onako kulturnim rečnikom im je to objasnio. A ja vam kažem, dakle, ako u Jovanjici imate pripadnike službi bezbednosti, pripadnika SNS-a i imate 1,6 tona droge, kako se to zove. Dakle, a najveći broj pripadnika je pripadnika BIA, a oni koji ih hapse i koji su danas u problemu, moje bivše kolege, odnosno bivši kolega iz iste odeljenja, Slova Milenković, koga pogrešno nazivaju Mali Senta, to je Sloba. Dakle, ako ih on hapsi zajedno sa svojim pripadnicima iz MUP-a i 4. odeljenja, šta je to onda? Jedino policija radi za narod, a ove ostale službe rade šta? Drogu. Eto, to je poenta. Ovaj, takva vlast ne bi smjela da pregovara o ovako krupnim pitanjima, nikako ne bi smjela da pregovara i nema manda da pregovara o tome. Dakle, Rio Tinto je jedna, to jest multinacionalna kompanija iza koje
ima mnogo afera i u Portugalu, nek pogledaju vaši gledalci. Jezivih afera. Govorimo o selu Barroso, zbog toga je premijer Portugala bio na udaru, odnosno policija je pretresala njegove prostorije. On nije uhapšen, ali jesu i privedeni njegovi saradnici, jer se upravo utvrđivalo tamo da li je neko uzeo novac, ono što sam prvo rekao, a to je čisto bezbednosno pitanje i pitanje za krivične organe ove države, da li je neko uzeo milijardu, odnosno, pošto svi tvrde da je bila milijarda u pitanju, gde je ta milijarda završila, jer znamo da Rio Tinto potražuje tu milijardu, ukoliko im stvarno, kažemo, Rio Tinto Marsa drine. Moramo da im platimo tu milijardu, ali ta milijarda postoji i ona mora samo da se oduzme od onih koji su uzeli. Milane, ja hoću mnogo da vam se zahvalim ispred cele redakcije što ste bili gost kod nas po prvi put, a nadam se ne i zadnji. Hvala vam, nadam se i ja. A nadam se da ćete da se odazovete kada za 2-3 mjeseca budemo videli koje je prolazno vreme sveukupno i šta će sve da se desi u društvu i koje će sve biti posljedice svega ovoga što nam se dešava danas, a možda vidimo i koje će biti posljedice i da li smo u suštini inspirisali nekog, da li su gledalci još nešto naučili i da li će dobiti dodatnu inspiraciju da se bore, bez obzira ko je profesije, da li je zaposlen u policiji, nije zaposlen u policiji. Da li voli onu političku opciju ili ovu, u svakom slučaju, drago nam je da ste bili gost i da ste nam otvorili oči oko nekih pitanja. Eto. Hvala vam i samo ako mogu za kraj da kažem, znam da mnogo ljudi u Srbiji sumnja da je policija njihova, ali ja mogu da im obećam da kad tad, dakle možda prođe neko malo veće vreme ili duže, da će narod u Srbiji nekad i dobiti pravu srpsku policiju. To da budu ubeđeni, promenit će se ovo sve, a policija će da radi isključivo u vašem interesu i nikad više u interesu kriminalaca. Poštovani gledalci, to je bilo to. Ako budete želi da gledate ovako kvalitetne goste kao što je gospodin Milan Dumanović, molimo vas da nas zapratite. Molimo vas da nas lajkujete. To je naše gorivo. Kada mi kad imamo to gorivo, onda imamo još veći elan i više snage da se potrudimo da pozovemo goste koji su super aktuelni i koji naravno imaju šta da kažu. U svakom slučaju, to je bilo to za danas. Do sledeće emisije. Čujte se.